Ekipa Hype televizije uputila se tokom vikenda tačnu nedelju na beogradski aerodrom kako bi sačekala najveću balkansku muzičku zvezdu Acu Lukasa, koji se vraćao sa nastupa. On je tokom finalne večeri izbora za pesmu Eurovizije bio na meti Olivere Kovačević, koja je na njegov račun uputila salvu uvreda, koje se odnose na navodnu presudu koju je dobila protiv njega, te da planira da iznos od 80.000 dinara uplati na račun neke organizacije za borbu protiv narkomanije. Zbog pesme za Euroviziju 12 tužbi bila podnela. Od tih 12 tužbi već 10 je pravosnažno, najviše protiv Hype televizije. Moram da kažem da oni su pošteno isplatili sve što je sud presudio u moju korist. 2 su još u sudskom postupku. Što se Ace Lukasa tiče, sud je presudio i ja sam dobila odštetu od 80.000 dinara koju nikad nije uplatio, zato što verovatno nema sredstva. Ja sam obećala da ću to da uplatim u humanitarne svrhe neku organizaciji za borbu protiv narkomanije, ali pošto on nikada nije ta sredstva uplatio, ja nisam sudske izvršitelje pokretala, ne znam, možda čovjek stvarno nema, pa ne želim da ga dovodim u neku neprijatnu situaciju, ali mogli bi ga sačekati na aerodromu, ono što snimaju ovi iz Paparaco lova, pa možda ga pitaju, možda nešto zaradio kad se vraća, možda bi mogao da isplati ono što je sud presudio. Acu Lukasa smo strpljivo sačekali na aerodromu po povratku sa nastupa, te smo ga upitali da prokomentariše izjavu Olivere Kovačević. Pa vidi, nisam znao da sam izgubio ovu presudu, a da sam izgubio taj spor. Nisu mi javili, nisam dobio, a ću naravno platiti 80.000 koliko sutra, nešto ću, kako je rekla, da valjda ću nakrpiti nešto. Da, rekla, nije sigurno. Elem, gospođe Olivere, ne manjka ni duhovitosti, a ni humanosti, kako vidim, pošto sam čuo da ću da uplati tih 80.000 u fond za ovu borbu protiv narkomanije, jel? Pa ću onda ja da probam da budem human, bar pola kao ona. Evo, ja ću isto da tih 80.000, ako stvarno to uplati, to je zaista sjajno, to je lepa stvar. Samo na osnovu parametra do kojeg je došla ona, da će taj moj novac da uplati u fond za borbu protiv narkomanije, ja ću 2 puta po 80.000 u njeno ime da uplatim. Jedan u fond za borbu protiv alkoholizma, a drugi u fond ove što se bore za legalizaciju prostitucije. Pa valjda ću da budem bar pola human kao gospođa. Smrt Saše Popovića pogodila je veliki deo estrade, pa i Jelenu Karleušu koju smo sreli na aerodromu, a ona je priznala da je zatekla ova tužna vest. Pa, prvenstveno, ne znam i, eto, jedan jako težak period generalno za sve nas i izgleda da nesreća nikad ne dolazi sama i kad sve ide po zlu, onda se dese i ovakve stvari. Najgore od najgorih, izgubili smo čoveka koji je definitivno bio i početak i kraj jedne ere, kao što sam to napisala na Twitteru, i jako mi je žao, sinoć kad sam dobila tu vest, to se desilo pred moj nastup, isplakala sam se onako baš, sve mi se generalno skupilo i onda i na kraju je to bilo onako kao šlag u stvari nije šlag na tortu, nego jedna kap koja je prelila čašu i posle sam tako išla i na nastup, stavila sam naočar i eto, to je ukratko što se toga na tog mog dela tiče. Kad je reč o Saši, ja nikada neću zaboraviti ko je meni pružio ruku kad je meni bilo teško. A kada si se poslednji put čula sa njim? Umorna sam malo, pa... Jelena nam ispričala kako je izgledao njihov poslednji susret. Poslednji put sam ga videla u decembru i već je bio jako loše. Videla sam njega i Suzanu i ispričat ću vam jednu onako situaciju. Kad smo se videli, mi inače pre toga nismo dosta dugo razgovarali od kad sam izašla iz Zvezda Granda. Ali naravno, kad je reč o ovakvim situacijama, čovek mora da zaboravi. Svađe nisu bitne. Pamti se samo dobre i računa se samo dobro kad je neko u problemu. Tako da, ja sam mu prišla i pružila ruku i on se baš oduševio kad me je video i sela sam i porazgovarali smo, nije bitno ni gde smo se videli i rekao mi je
rekao mi je, Jeco, zar si ti stvarno mislila da ću ja da umrem, a da tebe još jednom ne vidim? Naravno, to je rekao u šali. Ja sam rekla, Sale, nećeš ti umreti, živećeš ti još dugo i svađat ćemo se ti i ja još mnogo puta. A on mi je rekao, nećemo se ti i ja, Jeco, više nikada posvađati. To je bilo u decembru. Eto.